Evo ga ljudi, ovo je moj omiljeni coručak i ovo je moja omiljena hrana, krompir sa futerom. Nema iskreno ništa ljepši, ništa slađi od ovoga, vjerujte mi, ukusno je. Evo da vidite kako ovo izgleda u suštini. Eto. Tako. Znači, ovo vam je, ovo što vidite što je rumeno, to vam je sve od toga futera. Evo ka. Znači, hajde evo, napravit ćemo presjek jednog krompira. Ćemo čekati usput i da se ohladi zato što nam je još vruće. Ne volim ja baš jest kad je nešto ono vruće. Sad čekam 5-10 minuta da se ohladi i gotovo. Eto tako. Znači, kao što rekao, eto tako. Evo ga. A evo i degustacije. Kamera je nazad, tako da evo.